A za vas koji ste došli zbog naslova, na kraju je odgovor na to pitanje. A vi koji stvarno želite da vidite moj vlog, gledajte ga lepo ceo. Si skupila paučina. Paučina od kako sam posljednji put snimao vlog. Kupao sam se ljudi, tako da ne zamerite. Sedim ja tako u WC-u, gledam klipove stare na YouTube-u svoje, skakaonica, ludilo, zezanje. I stavim ja story kao da li da snimim neki vlog, da li da se vratim na YouTube i tako dalje. I naravno da su svi rekli da, logično. Neću nikom da obećam da se ja sad vraćam na YouTube i to. Već da ću da pokušam, bar jednom mesečno, pošto imam mnogo novosti, bukvalno nisam aktivan nigde. Jesam nešto kao na Instagramu, ali ne stavljam slike toliko često, nego samo story i tako dalje. Odatle povod za ovime vlogom. Šta ima nova grafička, 3060. Ima to novo da sam počeo da streamujem malo, zato što i prošle zime sam krenuo da streamujem. Verovatno zato što je napolju hladno i manje ima posla dosta nego tokom godine. Znači, decembar i januar su onako dosta slabi što se tiče posla. Eto, tako sam prošle godine krenuo da streamujem, ali to je bukvalno bilo eto onako. Ali evo, sad sam dosta ozbiljniji, ne ozbiljniji, nego aktivniji. Bukvalno streamujem svako veče, osim juče. Šta još ima novo? Ima to da sam uzeo novi TV, eno ga tamo, i onda sam onaj stari stavio ovdje gore, i sad imam tri monitora, doduše, pošto ta nova grafička je jako nova, i ima samo display portove, tačno ima jedan HDMI, ali ima tri display porta, a ja imam samo jedan display port kabel i jedan display port monitor, tako da sam uzeo još dva adaptera za display port u HDMI, imat ću onda tri monitora kad mi to stigne. Treniram redovno, evo, drugi mjesec. Došao sam iz teretane malo pre i okupo se i sve to. Shake, bravo, treba da popijem shake sad. Malo proteina, to sam zaboravio. Jel mislite da bi trebao da ofarbam ovdje zidove sve u neku tamno-sivu boju? Ja bi to uradio jer plava boja je odvratna. Da je bela pa ajde, slagalo bi se nešto, ali plava, odvratna. Bar ovaj zid, da bude tamno-siv. Mogu bi čak i sve, malo bi smanjio onda prostoriju. Ali ne moram sve, mogu samo ovo, realno. To, a ovo ostalo u belo. Šta mislite o tome? Pišite dole. Zanima me, iskreno me zanima. Koga da pitam ako ne vas? Mislim, dobro, pitaću i brata i mamu. E da, gledajte šta sam nabavio, ljudi. Gledajte to, brate. Ko je fan Capitala, Capital Bra. Evo, da vam pokažem šta sam nabavio u Austriji kad sam bio. Ice Cut. Predobar sok. Mislim, svi ovi su. Ovo mi je najbolji, naravno. Breskvica. Ali svi su do jaja i jako mi je cool pakovanje, znači baš je prelep. Evo, pustio sam bradu, ne znam kako vam se sviđa. Pustio sam brada. Kompanjero! Čuo se ja sa Cveletom, kaže on ima neki sulj pa gajbi, rekao, maše. Mislim, nije me ni pitao da li hoću. Gdje si, brate? Čekaj da vidim ili imam sito. Kume, radi ta kamera! Pa, snijem, ja sam youtuber. Vratio sam se posto. A bari, kume! Ima par! Pa nema više, brate. Nemam sito ništa. Samo krupno je. Evo da je krupno. Ej, koliko ti dam? 100 evra. Daj, još 50! 200 evra, može 200. Aj, kad budem se obogati, onda ću se vratim ovdje da vam može. Da, sutra. Može sutra. Pa ne mogu sad, nisam bogat, još uvijek toliko. Ajde. Ljudi, stvarno bi mu dao više, ali nemam, bukvalno nemam. Rekao sam ja bratu, znači kad se obogatim, ja dolazim, donosim mu 100 evra. Eto tako. Valjda će da ostane tu. Sigurno. Cringe. Sve po penis. Bukvalno kako za ovog ulazi imamo. Što sad? O, evo ga tata. O, ju. Koja slučajnost. Cover of the day. Šta si skuhao? Uuu, sulj pa sad ćeš da vidiš, ima još nekog mesišta, ali to je manje bitno, sad ćemo da imamo. Čekaj, evo, prođite. E, hvala, puno delio, šta ti to imamo, aj, joj. Osam pasulj prebranac. Uf, brate, bomba, ju, vidi mesišta. A malo mesišta. Malo da se zamese. E, vidi, cele. Cvekla. Znači, njega zovemo Cvekla, ako neko ne konta, vjerojatno niko ne konta. E, da, on je ofarbos, sad je plavuš. Nisam plavuša, siv sam. Važi plavuša, siv šan. Evo, sešću. Toliko od mene, ja idem sad da jedem. Evo, vidimo se. Evo, dobro, pasuj. Da, i ja sam usao malo. Uu, vidiš da je ovo neka šljiva. Ali, domać. Idem staj metak, jel se otvara? Da, brate, možemo drugu. Šta? To, što ovaj što? Koliko možeš to da stane? Nisam isprobao. Deco, ne drogirajte se. E, to ti je kompa, ti tu pikaš CS, koji ti ne radi. Ne, sad mi radi, brate, zašto sam sve probacio na nebitno. Šta? Brate,
Strovo Emil Stakić. Tako je, brate, svako večer od 8, 7, 8 do... Pa, brate, do... 12, 1. Ne, brate, ležite pre 12. Ja, da mu dobro stoji, svi kažu da mu dobro stoji, baš mu dobro stoji kosa. Pišite u komentari. Kad? Noška. Dobro, znam, okej. Idemo. Okay. Domu zdravlja, tom ulicom, prva zgrada. Ćao, Marko. Ćao. Uj. Ne znam gdje je Marko, otiš, samo mi rekao da dođem. E? E? Šta ti je to, brat? Pazario sam ilegalno oružje. Stavi ispod, nemoj da vide. Ako je sprit uzao, zbjegalo je. Ajde, kreći. Samo da policija zna da ovo nije ilegalno oružje, nego... Šta, čipovi za poker? Oooo! Zatvoraj. Idemo. E, to, bukvalno taj, kada, to, kao snimit, kao, ja ću sad kao da divljam, a ja divljam i onda to ide na YouTube i kao vidi majmuna. Čovjek, 2 metra, 3, ne, 2.10, koliko već je govoriš, ljudi? 2, 3, ali sam 201. Čuti. Ćao, brate, nikad. Ćao, brate. Ajde, brate. Ćao, ugoš. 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 Vidi ga ovaj. Gdje si kjer? Maki, znaš da igraš, Maki. Znaš da igraš, Maki. Trebali smo Monopol da igramo? I odjednom poker bura zvidio svako obučen. A, tema. Bili parni, da bi mogli da se prati, kapiraš. Okej. Ajde. Zapiši samo tu ako treba. Koje su ti predviđanje, Igore? Laki i Novak znaju ovo da igraju. A, ja igram drugi put u životu. Ali Novak pošto beži, s određenih razloga, ja cenim da će Laki biti najbolji. DJ Dario pušta... Poker music. Polka, opet polka, jebaj mi on mate. Mogu prvam ja te. Ne, ajde. E, dobro. Poker music. Polka music, opet. Ne, mogu ja, ne, mogu ja. Poker, kurvo. Evo ljudi, kao što vidite, za sad ja vodim. Najbolji sam, ovi svi. Aj sad sedi na svoje mjesto. Ustaj, baka. Jebi ga. I ne, mora dođe red da okrenem kartu pa se bacaš. Ne, moram ja da ispratim. A brate, kad imaš keša, imaš keša. Ovo je Makija. Oni se bacio iz igre. Novaka je Emil. Emile, on je naš predstavnik novi. Tek samo, daj mi vamo. Sad Emil može da snima vlog pošto je ispa. Spasam, da, ispasam, evo. Ojca su išli u lin, bato. Ko ima peticu pobedi. Ajmo na sredinu, ajmo na sredinu. Čekaj. Hvala, puno. Maki, reći mi posle što ćeš da jedem, brat. Daj klopu, bre, daj klopu. Ja sam Dario Grbović i osvojio sam... Ja sam Dario Grbović, jebi ga, kockali su se sa mnom i zajebali su se. Hvala puno na gledanju. Zabrani da na trovu Emil Stakić i Darka Mre. Pićemo gajbi na stream od... A u ne znam gledam na sat. Ali od 8 uglavnom krećemo stream, tako da uvek da znate. E, zašto sam prestao da snijem sabaku? E pa, ovako, u suštini... Ukratko, nije neka nauka, meni jednostavno to više nije bilo isplativo, u smislu novčano, zato što sam imao dosta poslova sa strane, što spotovi, prvenstveno spotovi jer su oni naj... Prvenstveno spotovi, jer su mi oni donosili najviše para, promotivni videi. Jednostavno, to mi je donosilo dosta više nego što sam od njega uzimao. Imam mnogo veće ambicije i ne želim da se ja zakopnem dranje samo s nekim, samo s jednom osobom. A i također njemu nije odgovaralo da svako malo nisam tu, da ne mogu da snimam. On je zamislio da snima danas, ja ne mogu jer imam neko snimanje i onda ne ide to tako jednostavno. Tako da, eto, to je... glavni razlog, nadam se da vam je sad jasno, pošto povremeno dobijam poruke. Ljudi, još jedna stvar, editujem evo sad vlog. Snimao sam Zeri Behind the Scenes za novu pesmu Papa, tako da ako to želite vidite, evo kratak isečak. To, cobi! Snimaj ove čizme, evo svaka čast ljudima koji ove nose ovako u životu. Ako to želite vidite, ostavite like, share i subscribe. Ja ću sad upalim stream 8 sati uveče i malo pikamo kanter, tako da... Ako vas zanima, da gledate mene kako igram i drugare, uđite na trovo, ne morate, isto tako i za subscribe, like. Protekle godine danas sam bio na dosta mesta, baš sam putovao, po Evropi, pa i po Srbiji, ali po Evropi baš. Tako da ako hoćete te neke priče, da bukvalno uzmem i da vam snimam sebe kako pričam, kako mi je bilo i da na sve to ide materijal.
odatle. Na dosta mjesta sam išao i snimao, ali nisam nekako se skroz fokusirao na vlog, jer jednostavno hoću da uživam, lupam Austrija. Išao sam sa par drugara, sa Zerom, sam išao u Austriju, kod njenih i to je bilo super, jer kao ona je otišla iz Austrije, rekla vraćam se kad budem poznata. I vratila se nakon godinu dana, manje čak, poznata. Tako da, evo, to je na primjer jedan video koji bi snimio sa Zerom, na primjer, ako želite. Mislim da bi bilo cool da, pošto kažem, dosta smo snimali tamo, a ne želim da jednostavno samo propadne taj materijal. Možda to da bude neki sljedeći video, a za naredne i One Life Rally, na primjer. Znači, nisam izbacio vlog sa One Life Rally-a, a snimio sam ga, ali mislim da nisam dovoljno fokusiran bio na vlog kao prethodne godine. Ali eto, bože moj, ako budem imao dovoljno podrške, valjda ću dobiti motivaciju. To snimim, izeditujem, tako da eto, budite mi pozdravljeni, srećni praznici, do duše su prošli, ali svakako, nadam se da će vam ova godina biti najuspješnija do sad, i isto kao i meni, tako da, vidimo se.